Ćao svima, ja sam Eleonora i dobrodošli u moj novi video. Danas snimamo paranormalne ispovesti. Ovo je posljednji video koji izlazi pre 10 dana Božića, znači od srede izlaze videi 10 dana Božića, što znači da će biti 10 videa koje će izaći u 10 dana, znači 10 dana će izbacivati svakoga dana. I kao posljednji video tog serijala bit će specijal paranormalnih ispovesti. Tako da ako želite da vaša paranormalna ispovest dospu taj video, pošaljite mail na paranormalnaispovesti101@gmail.com, pošaljite vašu priču, samo obavezno u naslovu stavite 10 dana Božića kako bih znala da je vaša priča namenjena za specijal. A danas ćemo snimati obične paranormalne ispovesti. Imamo ovdje neke vaše priče koje sam žela da podelim danas sa vama, tako da ćemo sada da ih pročitamo. Možemo da počnemo. Zdravo Eleonora, voljela bih sa tobom da podelim moje dve priče. Ovo nisu izmišljene priče, već istinite. Porodica moje majke vuče korene iz zapadne Srbije. Naime, oni su Vlasi. U tim krajevima postoje razna verovanja, običaj i dosta njih ima nekih paranormalnih iskustava. Barem su to priče moje rodbine i ljudi odatle. Sa druge strane, majka mog oca, koja je Srpkinja, iz razumno da je gledala drugim u karte, proricala sudbinu, a tata je pričao i da je pomogla ljudima sa lekovitim travama i interesovala se za narodnu medicinu. Ljudi iz komšiluka često su pričali da je baka imala izraženu intuiciju i da je osjećala druge, odnosno ono što oni osjećaju. Da je pomogla dosta ljudi i da je to činilo srećno. Nikada to nije radila za novac, već isključivo radosti, dobroti i ljubavi, kako je govorila. Nažalost, svoju baku nikada nisam upoznao jer je umrla davno pre nego što sam se ja rodio. Kada smo kod mog rođenja, mama kaže da se kod njih iz kraja veruje da bebu za vreme babina treba čuvati, jer tada u toku noći dolaze reč na vlaškom, koja znači vile, koje je određuju detetu sudbinu. Jedna je dobra, jedna je loša, a jedna neutralna ili pravedna. Nikada ne znaš koja će određivati sudbinu na kraju i kako će je odrediti. Postoje verovanje da su one demoni i ima onih koji kažu da one nisu dobre, ni zle, već samo pravedne. Šta god to Vlasima znači. Za vreme babina, mama se plašila kako će mi sudbinu dodeliti, pa je često ostala budna uz krevetac i gledala da ne zaspi. I isto je radila i u vreme kada je rodila moju sestru. Jedno večer dok me je čuvala, odlučila je da me iz svog kreveca prebaci na njen krevet kako bi bila sigurnija da se ništa neće desiti. Tata je došao sa posla i mama mu je rekla šta je brine. Rekao je da će biti uz nju i bebu, da ona malo odspava, da će on biti budan. On je verovao da nadprirodno postoji jer je moja baka i njegova mama također imala neka dešavanja po pitanju onostranog. Mama je pokušala da ga posluša i zaspi, ali joj nešto nije davalo mira. Zapravo se desilo da je on u međuvremenu iz čista mira zaspao dok je bio pored nje, a ona ostala budna. Napolju je počela kiša da pada, dok je u prostoriji postajalo hladnije, iako su prozori svugde bili zatvoreni i u stanu je bilo grejanje. Ustala je da proveri radijatore, ali oni su bili topli. Kada se vratila u krevet, pokrila je tatu, čaršafom je uzela bebu u ruke. I dalje je bilo hladno. Osjetila je jezo, napolje je sada pored kiše počelo i da seva. Grvljavina je probudila bebu koja je počela da plače i onda užas. Nije mogla uopšte da priča, da se pomeri kao da je neko nije davao ili nešto. Nešto je bebu koja je bila u ćebencetu na krevetu počela da vuče i pomera od nje postepeno. Moja majka koja je gledala sve ovo počela je da osjeća veliki strah i da ima napad panike. Pokušala je da provodi mog oca dozivajući njegovo ime, ali glasa nije bilo. Beba je bila pomerana na ivicu kreveta kod njenih nogu i dalje je plakala. Mama nije žela da odustane, dalje vikala i borila se da njen glas izađe. Kaže u tom trenutku da je imala osjećaj kao da su tada završile sa dodelom sudbine, pa su je pustili i konačno njen glas izašao. Tata se probudio i brzo me uzeo naručje, a prostorija je odjednom postala normalne temperature. Njemu uopšte nije bilo jasno kako mu se desilo da tako utone iznenada u san, jer nije osjećao tako veliki umor. Mama misli da su ga vile uspavale. Nakon ovog događaja prošlo je mnogo godina. Dolazimo do druge priče. Ja sam kao i moj verovao u nadprirodno i uvek sam imao jako izraženu intuiciju kao moja baka. Verovao sam da sam empata.
ali sam uvek imao osjećaj da treba da bežim od okultnog i nadprirodnog, čak i kada mi intuicija govorila suprotno. Sanjao sam da imam dar, ali i prokletstvo. Tako sam jednog dana sa drugom otišao na pivo u jednom kafiću na otvoru. Prišla nam je žena koja je izgledala kao prosjakinja i ponudila da nam gleda u dlan, sudbinu. Najviše se fokusirala na njega, a mene je gotovo izignorisala. Rekla je da je njen dar pred Bogom čist i da ona nije folirant i da je vlajna. Da samo radi dobro, nikako zlo. Drugo je sve pogodila iz prošlosti, a onda mu je rekla kako ga budućnost čeka. Za mene je rekla da sam zaista iskren prijatelj i da me treba čuvati. Bio je šokiran kako je neke stvari mogla da zna, a prvi put ga vidi. Dao je 500 dinara i zaprepašten zamolio da ode. Ona je rekla da ne želi njegov novac, već je prišla jer je osjetila da mu treba pomoć i savjet. On je ipak insistirao pa je na kraju uzela. Onda je u jednom momentu pogledala meni i rekla, a šta ćemo sa tobom? Ja sam rekao da meni ne gleda. I da sam ja isto što i ona, misleći na to da umem ljude da pročitam. Pogledala me direktno u oči, a njen izraz lica bio je zaprepašćen. Bila je uplašena, kao da je videla nešto. A onda rekla, u pravu si dete, tebi se ne sme gledati, čuvaj se onostranog, može te povući ka tami, u tebi se bore svetlost i tama. Tako je suđeno, je rekla na vlaškom. Nisam bio iznenađen onim što je rekla, jer sam od uvek osjećao to što je izgovorila. To veče sam imao jako jeziv san, samo što nije izgledao kao san, već realnost. Budan sam u svojoj sobi i gledam u zid, plafon, ne mogu da se pomerim. Osjećam da neko leži telom na meni, mojim grudima i davi me. Osjećaj je nešto poput paralize sna, ali ja sam osjećao, znao sam da me neko davi. Odjednom se u meni javila misao da to što me davi ne može biti jače od mene. Da to što me davi treba da me se plaši, a ne ja njega. Leva ruka je počela da mi popušta i uspio sam da je pomerim samo nju. Ostatak tela je i dalje bio nepogradan. Osjećao sam zlo, tamu, negativnu energiju koja je pokušala da me udavi i ubije. I onda sam sve to što sam osjećao od strane te osobe ili šta god to bilo, sam kanalisao tako što sam rukom sav teret koji sam osjećao na sebi uspeo odgurnuti sa sebe i osjetio sam u momentu olakšanja. Kao da sam odgurnuo nekoga koji je ležao na meni i bio siguran da će mu se to vratiti. Nakon toga ustao sam naglo sa kreveta i pogledao u ćošak svoje sobe. Kod police sa knjigama i romanom stajalo je jezivo stvorenje sa zubima oštrim poput onih iz filma Leptirice. Stvorenje je bilo u crnom ogrtaču, duge tamne kose, bledog lica i jezivih očiju koji su sijale zelenom svetlošću. Imao je kandže na rukama, njegov izraz lica, kada sam ga pogledao u oči, bio je preplašen. Kao da nije moglo da veruje kako sam uspio da se izborim sa njim. Video sam isti strah u očima koji imala ona žena kada me je pogledala. U tom momentu sam se probudio. Iako sam se osjećao dobro što sam se izborio sa tim stvorenjem i dalje sam osjećao da nije trebao da me se plaši. Sjetio sam se priče povezane sa mojim tamom. Otišao sam do crkve i zapalio sveću za zdravlje i mir. I dalje mislim da se vašom magijom ne treba igrati i da ako imate dar predviđenja, trebate biti oprezni u koje svrhe ga koristite. Izvinite ako je bilo predugačno, nadam se da su ti se priče dopale. Uživajte je gledati, samo tako nastaje. Veliki pozdrav za tebe. Hvala puno, veliki pozdrav za tebe. Iskreno, ova priča mi je bila jako interesantna, način na koji je napisana, nekako vas privlači da saznate više, da saznate šta se zapravo dešava i definitivno u Srbiji postoji više tih različitih kao magija, da tako kažemo, kao eto vlaška magija, što je definitivno par vas pisao nekih iskustava sa takvim stvarima, što je stvarno jako, jako zanimljivo, tako da da, pišite u komentarima ako ste imali nekih iskustava slično kao ovaj dečko. Jesmo li sami ili ipak ne? Ćao Eleonora, za tebe imam svoje dva iskustva, ali ne znam koliko je paranormalno. To ostavljam na tebi da ti proceniš i kažeš svoje neko mišljenje. Pa da gledamo na prvu priču. Par dana ranije, pre dočeka 2020. godine, smo se dogovorili moji dečko i ja da iznajmimo stan od njegovog druga kako bi proveli zajedno celi dan. Samo da napomenem, dečko je ugledan i fin. Taj stan koji oni izdaju je sređen, nalazi se u novoj zgradi, odličnoj lokaciji, sve je top. Ranije su boravili samo studenti i ako njih nema, dolazio bi taj drug od mog dečka sa sestrom i njihovim društvom i pravili bi žurke. Također sam se jako radovala i znala da neće biti nikakvih problema, ali nije mi bilo ni na kraj pameti da će sve dok da mi bude moj dečko onoga što sam čula sopstvenim ušima. Kada smo stigli u stan, sve bilo pod kontrolom. Sestra tog drugara nam je pokazala sve prostorije i objasnila šta i kako u slučaju ako se desi nešto ili da je slobodno nazovemo. Sve je bilo mirno i okej.
neko vreme nakon njenog odlaska, sve dok nisam počela da osjećam neku negativnu energiju, kao da je neko tu i da me posmatra. Tada sam odlučila da pojačam muziku na TV-u da bih skrenula misli, ali taj jeziv osjećaj me nije napustio ni jedne sekunde. Ćutala sam i krila to od dečka, da ne bi pomislio da umišljam. U stanu je celo vreme bilo neobično hladno, a najviše u dnevnom boravku gde smo proveli većinu vremena. Negde oko 8 uveče smo odlučili da večeramo i tada su pukla dva balona, samo od sebe. Svetlo iznad mene počelo da treperi onako tiho i jezivo. Nakon toga su sva svetla počela da trepere. Nekada ne bi mogao da se upali, par puta smo zvali devojku zbog toga i lično nam je potvrdila da je juče zamenjala sa namerom i sve bilo super i rekla da će proveriti sutra. Kasnije smo otišli da prošetamo i vidimo neko naše društvo. Tada sam uspela da skrenem misli na neko vreme. Nešto kasnije, pre 12, smo se vratili nazad u stan. Opet smo upalili sva svetla u dnevnoj i spavaćoj, ali opet je sve bilo isto. U dnevnoj je bilo prehladno. Iako je grejanje bilo u savršenom stanju i svetlo su opet počelo da zezaju, a u spavaću je bilo toplo. Uživali smo neko vreme i smirila sam se donekle i kada je prošlo to sa čestitanjem nove godine i dok smo otvarali poklone, tada sam rekla dečku šta mi je celo vreme. Dok sam to govorila, opet sam počela da osjećam da je neko tu i postalo mi je užasno hladno i prestrašan osjećaj da je neko iza mene. Dečko mi je rekao da ne brinem i da je to zato što sam cijeli dan u novom prostoru i da mi treba vremena da se naviknem. Tada sam ostala na par trenutaka sama u sobi i jasno sam čula iz dnevne sobe kako me ženski glas doziva. Jelena. I dva puta pored spavaće isti glas doziva moje ime. Nenormalno sam se uplašila i počela sam da plačem. Zato što je to isto čuo i moj dečko i znala sam da nema nikoga sem meni i njega. Glas i način dozivanja je bio takav za koji znam samo ja, kako me sestra doziva. I par sekundi nakon toga mi je zazvonio telefon i to je bila moja sestra. Pritom, moja sestra nije znala lokaciju stana i nije mogla da me dozove nikako. Ispričala sam joj šta se desilo i skamenila se. Tada sam rekla dečku da ni jednu sekundu ne želim više da provedem u tom stanu i da najbolje dodemo. Sutradan kad smo se našli i dalje smo pričali o tome, nalazili smo neke načine šta bi moglo biti, ali sve ukazuje na ono kad se logično razmisli. Potpuno sami smo bili, svi stanari su u svojim stanovima bili i niko nije mogao da me doziva tonom i na način kako samo moja sestra ume. Izvini što je dugačko, ali morala sam malo opširnije da objasnim kako bi me shvatila. Druga priča. Ova priča je relativno slična prvoj priči, to se desilo krajem prošlog meseca dok sam učila i to isto usred bela dana. Ostala sam sa majkom samo u kući, u dvorištu nije bilo nikoga, također ni u dvorištu su svi bili na poslu. Razmenjala sam nekoliko reči sa majkom i otišla je da sređuje kupatilo. Dok sam učila, osjetila sam neki čudan vibe, što mi se to nikada ne dešava usred bela dana. I kroz neku sekundu nadomak vrata začula sam isti glas, kao majka koja me doziva, Jelena. I tako tri puta zaredom. Istog trenutka sam začutala i čekala sam majku da izađe iz kupatila. Nakon nekih 10 minuta kada je izašla, otišla sam da pitam da li me je zvala uopšte i tada mi je rekla da nije napustila kupatilo, niti da me je dozivala i da je sigurno u to 100%. Noge su mi se odsekle, znoj me je oblio od straha. Tada sam se prisetila onog dela gde sam pročitala da demon može da se pretvori u nama poznatu osobu ili da nas doziva glasom nama poznate osobe. To se i mojoj majici više puta dešavalo i odazove se, ali se uvek naljutim kada se nasigurno dozove tek tako. Izvini još jednom na ovim dugim pričama, obožavam tvoj rad, samo tako nastavi. Znači mi neko tvoje mišljenje na sve ovo. Uživaj u svojim ispunjenim danima. Volim te i ljubim puno. Hvala puno na priči, ne smeta uopšte, ja baš volim kad su duže priče, zato što mislim da možete neko bolje da objasnite situaciju. Ovo je iskreno jako, jako jezivo i niko do sada nije imao neko slično iskustvo u ovom serijalu gde mi je neko pričao ili slao priče gde su imali ovakvo iskustvo gde im se činilo kao da ih njihov poznati glas doziva. Nisam upoznata baš puno sa tom celom pričom i bilo bi mi jako drago da neko u komentarima napiše ako zna nešto više o tome u smislu dešavanja i da li je ovo samo nešto realno što se dešava, zato što je izuzetno jezivo. Mislim, razumijem potpuno zašto ti je ovo strašno, zato što zvuči strašno, mogu samo da zamislim kako je kad ti se stvarno to dešava i prolaziš kroz to. Tako da ako neko ima neki savjet ili nešto što može da podeli sa nama, neka ostavi dole u komentarima, zato što i mene jako interesuje da čujem
koje je vaše mišljenje o svemu ovome. Zdravo, Eleonora. Do sada nisam videla da li je neko pisao o deci i o tome koliko ona mogu da budu jeziva. Ne znam da li drugi nisu imali iskustva ili smatraju da većina stvari koje deca kažu su glupost. Ja, na primjer, mislim da nije tako. Mislim da su deca jako iskrena i da nemaju gde da čuju ovakve stvari. Imam sestru koja ima 5 godina i nazvaćemo je Miona. Ona je jako mirna, poslušna i većinu stvari radi sama, kao i da spava sama. Dobra je, pa nikada ne ulazi u moju sobu, bez dozvole, ne sluša tuđe razgovore i znamo sve šta gleda na telefonu. Kao što sam rekla, ona uvek spava u svojoj sobi sa malom lampicom i nikada i to nije bio problem. Međutim, pre možda mjesec dana, jedno večer došla je uplakana u dnevnu sobu i nije mogla da se smiri. Mi smo je naravno pitali šta se dešava i svi smo bili zabrinuti jer stvarno nije histerično dete koje pravi bez veze dramu. Ona je rekla da ne može da spava jer je neki glas u glavi govori da se ubije. I da od kada smo uneli lutku sobu, ona ima glasove koji govore neke loše stvari, da udari nekoga, da se posvađa ili neke blaže, na primjer, da ne pojede ručak, da polomi igračku itd. Taj glas joj navodno govori da ne sme nikome da kaže za njega. Lutka je inače jedna velika plastična koja više od nje ima plave oči i plavu kosu i oblači uglavnom u njenu garderobu. Nije previše jeziva, možda malo i liče. Lutka je pre bila moja, a pre mene je bilo naše sestra tetke koja je sad već odrasla. Ja lično nisam imala nikakva iskustva, nikada se ništa loše nije desilo da se ja sećam, ali mislim da bih ja drugačije odreagovala, sam od uvek voljela takve stvari. Meni bi bilo zanimljivo jer sam bila čudno dete, dok njoj kao osjetljivom i malom detetu to naravno nimalo nije zanimljivo, već traumatično. Zato je razmišljam i pokušavam da se setim da li sam imala nešto slično. Naša sestra također nikada nije imala ništa sa tom lutkom. Mi smo pitali Mionu da li je ona to negde čula, da kaže slobodno ako je neko rekao da to kaže, ali je rekla da nije, već da samo to čuje od kada ima lutku. Svo vreme je plakala i zamolila nas da je sklonimo. Sklonili smo je i ona je još par večeri spavala sa mamom i tatom i bila uplašena, ali je onda prestalo i više niko to nije spominjao. Ne znam šta bi ovo trebalo da znači, ona ovo nigde nije mogla da čuje i stvarno je jezivo. Hvala što si pročitala ovu priču, zanima me šta ti i tvoji gledalci mislite. Divna si. Hvala puno, hvala na priči. Ja se definitivno slažem sa tim da mislim da su deca dosta iskrena i da... Naravno ima dece koja lažu, mislim da to neko dolazi s godinama, tako kako su starija deca, kreću više da lažu i da izmišljaju neke priče, ali generalno mislim da su deca dosta iskrena, pogotovo ako su odgajena tako da ne lažu. Iskrena su i kažu svoje osjećanja i ono što misle i ono što bi se rekao kao bez lake na jeziku, kažu sve što misle. Tako da mi je ovo jako strašno, zato što se radi o malom detetu koji je očigledno i ona sama povezala da otkad je ta lutka tu se to dešavalo i pretpostavljam da u 5 godina nije svesna tih nekih stvari i nije upoznata sa Annabelle pričom ili bilo što slično, tako da ne možemo da kažemo da je to kao umislila, tako da definitivno mislim da je dobra odluka da se utarasite nekako te lutke, ali jeste čudno da se kao, mislim, vama koji ste imali ranije tu lutku ništa slično nije dešavalo, ali moguće da su umeđu vremenu dok je lutka bila između vlasnika nešto desilo i da sada lutka je, ne znam, ukleta, da ga kažemo. Ćao Eleonora, ne mogu da smislim originalniji početak pa ću ostati basic. Slušam tvoje videe pre spavanje, verovali ili ne, pomažu. Ja imam dve priče, student sam psihologije pa bih prvu mogla objasniti racionalno, ali drugu baš i ne. Kada sam imala 11 godina počeo moj problem s anksioznošću i paničnim napadima. Sve počelo sa strahom od smrti. Sećam se, sanjala sam da sam u sobi moje bake. Izgledala je isto kao u stvarnosti. Na sredini zida se nalazila uramljena slika mog dede koji je umro pre nego što sam se rodila. Tada u snu progovorio je sa te slike. Rekao mi, dođi kod mene. Ja sam se i sve snage trgla, prisnula neću i probudila se. Nisam dugo mogla da se oporavim od tog sna, a pogotovo godinama kasnije saznala da ako sanješ da te pokojni rođak u snu zove kod njega, da to znači da ćeš umrati ubrzo. Neki su mi rekli da sam tada izbjegla smrt, što mi je jako jezivo. Kada je moj drugi deda umro, bila sam prva godina faksa. Teško sam podnala njegovu smrt, desilo se iznenada i niko nije bio spreman. U to doba sam imala problema i sa dečkom sa kojim sam ubrzo i raskinula. Ono što je kasnije krenulo da mi se dešava je misteriozno koliko i predivno.
Krevet u mojoj studentskoj sobi bio je preko puta prozora, tako da bih dok ležim gledala nebo i krovove zgrada. Bila sam jako loša nakon raskida sa dečkom, patila sam jako, patila i za dedom. Tada nisam obraćala pažnju na jednu zvezdu koja je noću bila na nebu, uvek na istom mestu. Kasnije mi je privukla pažnja i počela sam da je posmatram. Čudno. Posle nekog vremena gledanja u nju, ja bih se smirila, sa čim se smirim, zvezda bi nestala. Prvo sam pomislila slučajnost, pa sam počela obraćati pažnju. Zvezda se pojavljivala kad god mi je teško. Gledala bih u nju, smirila se i onda je prosto nestajala. Tada je počelo da mi ide i da se polako uporavljam. Našla sam savršenog dečka, polagala ispite, zvezde nije bilo. Kad god klonem, opet je bila tu da nestane čim se smirim. Nisam uspela da upadnem na budžet za drugu godinu i to me je jako sekiralo. Zvezda je svaku noć, celu noć bila tu. Posle par dana tata me pozvao i rekao da ne brinem što sam na samom finansiranju, stigle su subvencije u koje je deda za život uložio, iznos 79.000 dinara. Moja školarina 78.000. Tada sam bila sigurna, zvezda je moj deda koji me je poručivao da će sve biti okej. Sad sam se preselila, ne živim više u tom stanu i nemam tako čist pogled na nebo, ali volim da nekad uveče izađem napolje, posmatram zvezde i kažem deda hvala ti. Nadam se da ćeš pročitati ove moje priče, samo nastavi kao do sada, volim te. Hvala puno. Ovo iskreno meni je toliko predivna priča, mislim druga priča. Prva je jako jeziva i može da kažemo da bude nešto paranormalno, ali u isto vreme može da bude i samo tvoje razmišljanje o dedi i generalno ljudi često sanjaju. Ljude koji su preminuli i imaju slične iskustva da ih oni zovu da pođu sa njim, to ne znam uopšte, mislim, verovatno ti bolje znaš s obzirom da si na psihologiji, zašto ljudi to sanjaju. Druga priča mi je toliko prelepa i iskreno mislim da nam je najlepše da verujemo kada neko naš bližnji umre, da je tu pored nas, da nas nadgleda i da nam pomaže i da mislim da je to najlepši osjećaj i stvarno mi je drago da imamo ovako neku lepu priču koja nije baš strašna, nego onako nam popravi raspoloženje, pogotovo za sada kraj videa, s obzirom da je ovo posljednja priča. Hvala puno svima koji šaljate priče i koji podržavate ovaj serijal, bukvalno se obožavam. Imam neki osjećaj kao da se svi međusobno povezujemo ovde i da delimo svoje neka iskustva. I da, uglavnom to bi prilike je bilo to što se tiče ovog videa paranormalnih ispovesti. Šaljite vašu priču za 10 dana Božića na mail i da, vidimo se u sredu sa novim serijalom 10 dana Božića. Imamo jako cool video spremno za vas, tako da se nadam da ste uzbuđeni koliko i ja. Subscribe na moj kanal koji ćete to raditi, uključujem kada ću da ne biste propustili 10 dana Božića i također me zapratite na Instagramu. Mi se vidimo u sredu sa 10 dana Božića. Ćao!